I pozdrav ljudi, ja sam Nikola, danas ćemo igrati Minecraft. Šta je bilo? Sad nisu obrisali server, nego su ugasili ga dok nešto rade. Ne znam šta je bilo. Ima 3 igrača neka, to su izgleda admini i ovi kreatori. I šta se, ja sam počeo novi svet da igram survival. Evo, našao sam neke male konjiće, ovdje ima 100 konja. Sa mnom je Mateja, ne može da se čuje zato što je znate kako mi radi bandicam i ne može da se čuje. Ajde da zapaljamo ovdje. Tako preko se čuje, da smanji malo. Options, music, sound, master volume. Ajde na 50 music, isto ću na 50. Blocks, ok, to ću na 50. Ok. Sad je mnogo bolje, sve mnogo bolje čujem. Ovdje su mirne ovce. Kolektivi za koljem. Šećerna trska. Na početku. Moram da nađem hranu. Kad iscepam drva, mogu da napravim odmah i krevet. Čim ovdje ima konja, imat će i dijamanta. To se zna. Sad će i Vukašin da me zove i sa sve. Lagujem. Naravno svi se deru dok snimam. To ne može da se niko ne dere, naravno. Evo krevet. Ja nisam ništa kazala. Pa dobro, nisi ti, ali su ovi deru napolju. Čuti dok snimam, čuti dok snimam. Čutiš. Jabuka. Da napravim mašinu za kamena. A brate, nisam u kreativu. Brate. Ovdje ima čokolade. Nema čokolade. Ima. Kako nema? A dobro, onda čuti. Naravno, svi priču dok ja snimam. To ne može. Ne može da se čuti dok ja snimam. Ej, možda gosti su došli, ne može da se čuti. Može. Samo ti čuti. Zatvori usta. Brate, svi dok snimam. Silent. Šta će? Da ti otvori da? Svi. I opened this. Dobro, Milica, ti se ne računaš. Ti čutiš. I opened all by myself. Evo. Svi ovi okolo, ne ti. Samo što trske. Poslije ću te trske otpravim šećer.
hoću da pravim kuću od cigle. Da idem malo po vodi. Napravit ću jednu rupu pa dok skupljam ovo. Treba da hražim ih. Lupam kod otvorim prozora. Ovo će bude cijela epizoda skupljam. Tako da se šeput. Da imam kako snimam. Ne mogu više od 10 minuta. 5 minuta, još malo. Još malo, pogotovo video. Ne mogu više od 10 minuta da snimam. Vareni program. Ne možda krade pse. Ovdje ima dosta gline. Sad će svi da dođe, onda će se deru dok ja snimam. Ja ne mogu pređem u drugu sobu. Ima dosta da se peče. Već imam 2 steka i 30. Znači već moram da pravim ugalj. Da pečem drva. Da kamen napravim furnace. Šta misliš, gdje da pravim? O, kamen. Ovdje ću pustim crafting table. Da napravim furnace. Evo tu furnace. Sad da cepam drva. Laguje. Ču vidim koliko snimam. Dobro, još nekoliko sekundi. Kao što svi znam, evo neko zezam. Trebamo kol, charcoal, bolje rečeno. Još malo. Opet provjerim koliko snimam. Evo još malo, 12. Cveć. I pokupim cveć i to bi bilo to za epizodu. Evo gledam. To bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj, ćao!